Dobro večer, Elja, evo Nikolija nam je rekla da možemo tebe sve da pitamo kako je ona bila kada je prolazila kroz fazi, da nešto nije išlo kako treba. Znači na mene je svalila. Da. Pa ne mislim da nešto nije išlo kako treba, išlo je sve po planu, ona je kao imala dosta jasan, hrabar plan i ne znam, nekako volio bi da sam, nekako samo moje glavno osjećanje je ponos, ono. Koliko god je mnogo ljudi pomoglo oko toga i mnogo ljudi učestvovalo u realizaciji toga, ona je glavni pogon svega toga što se dešavalo i nekako mislim da je na ovom albumu prvi put bila ono od prvog do posljednjeg trenutka uključena i to se vidi ono i po rezultatima i po zvuku i po sve. Kaže da se čekao vaš duet da bi vidi uplašen. Da bi tek sljedeće godine izašao album. Znaš kako, to su i moji producenti rekli da postoji ta bojazan da ako krenu da rade pesmu koja je naša duetska, neće stići da urade ostalih 5, 6, 7, 8, jer jesam ja malo komplikovan. Tako da smo kao bez neke tendencije, bukvalno kad se ta pesma desi, ono kad napravim u studiju nešto što čujem da je duet za nas dvoje, ta ćemo da uradimo. Pa. Kako si se osjetio kada si video Nikoli u venčanici? Lepo. Ja sam dao ideju za taj spot. Koja pesma je tvoj favorit? Pa, zavisi iz kog aspekta. Tekstualno najviše volim Lavinu, Milo moje. Za pesme koje su bengiri sam i odmah rekao će biti bengiri. Tako da volim ceo album. Mislim, kao ceo koncept nije, ceo koncept volim. Možda Lavina, Milo moje. Ona je rekla da se nije svidjela venčanica, nikako da je nekako sve stezalo. A da li je kod tebe probudilo možda želju da je vidiš na vašem venčanju, u beloj venčanici? Kod mene je probudilo samo rado što je prva na trendingu. Pa ne znam kako se to tačno meri, oboje smo nekako istrajni u namerama koje imamo da to bude što bolje. Sad je njen red, njen moment, tako da bi da sva svetla ostane na njoj. Kako si ponosan na njoj? Ne znam koja bi prava reč bila. Beskrajno ponosan, nebeski. Šta je teže, kada ti radiš album ili kada supruga tvoja radi? Pa, suštinski ja nemam album, ja imam kao elitni odredi smo imali album, ja imam Made in Balkan album koji sam počeo i stao na pola, tako da meni je teško, ona je za sad uspela da uradi nekoliko albuma, tako da eto, njoj to ide, meni za sad onako, ali bit će i moj. Obzirom da ste oboje perfekcionisti, da li se ta tenzija prenosi i na kuću, odnosno i na vaš dom kada radite na nečemu tako velikom i kako uspevate da suzbijete tu nervozu i tenziju? Pa ja mislim da svaki odnos čime god da se bave ljudi, ono što im se dešava na poslu ili bilo gde van kuće, se u nekom momentu unese u kuću i onda se u kući o tome diskutuje. Ali nije to. Ne unese se tenzija, ili ako se unese tenzija, to je normalno. Dvoje ljudi razgovaraju o tome kako se neka stvar prevaziđe. Bilo da su njeni moji problemi, ali zato služe partneri. To je motivni od vas dvoje. Bože, šta ti mene pitaš? Prošle nedelje nam je Vesna rekla da se rasplakala kad je čula svoju poslednju baladu. Pretpostavljam da je to sve si znala. Jeste. Kako je delovao taj moment kada te ona okrenula i... Meni to nevjerovatno, ali nije samo ona. Rasplakao se moj brat, rasplakali su se meni neki kao dragi ljudi, rasplakala se ona. To je pesma koju sam, od kad radim solo, najbrže uradio. Za dva dana je ta pesma bila gotova. Ja sam samo imao potrebu da to u tom nekom zimskom periodu kad sam bio emotivni izbacim tako nešto bez neke tendencije da to bude, da ima bilo kakav uspeh, ali eto, osjetili su ljudi tu moju iskrenost, tako da zanimljivo mi bilo da ljudi na trep baladu plaču, da to može se desiti. Izvini, koji svoj stih bi posvetio Nikoli da ti je sad ovako odmah prvi pada na pamet? Od tvojih pesma? Ima jedan u tuđoj pesmi koju sam pisao, pa sam posvetio njoj, ali nije slučajno to sakriveno u tuđu pesmu. Na koji način pronalaziš inspiraciju? Pa, to je ranije bilo... ranije to bilo drugačije. Kad sam bio klinac, trebalo mi ono, ili nešto da me slomi, ili mnogo alkohola, sad sednem i
tražim inspiraciju u muzici, to je to. Još jedno pitanje, ljudi. Tašta Vesna želi pesmu od tebe, rekla je, ne želim da umrem, a da nemam pesmu, ovaj, da mi Relja ne napravi. Yes. Pitala te je, da li nešto na to? Ja sam joj rekao da mislim da... Ja sam joj rekao da ja mislim da ne umem da napravim pesmu tog žanra, ali ako je ona spremna da se upusti u to da ja uradim pesmu, ja ću uraditi. A misliš da nemaš, znači nemaš hrabrosti da... Nije to žanr koji ja poznajem. Ja mogu da napišem taj tekst, ali nije to žanr muzike koji sam ja ikad pravio da bih mogao, ja mislim, verodostojno to da uradim. Svako bi mi trebala nečija pomoć. Hvala ljudi. Hvala na najljepšem.